Učenici Srednje škole Novi Bečej smera tehničar mehatronike osvojili su drugo i četvrto mesto na nedavno održanom konkursu Napravi robota, koje je organizovalo Društvo stvaralaca i inovatora Inova iz Bečeja. Na nadmetanje pristiglo 5 radova iz 3 srednje škole, a svečana dodela nagrada održana u spomen kući Tan u Bečeju. Prvo mesto osvojio je Richard Nađ, učenik tehničke škole u Adi, dok je treći bio Martin Šulc, učenik tehničke škole u Bečeju. Drugo mesto sa robotom Arduino Paukom osvojili su srednjoškolci iz Novog Bečeja, Ivan Marić, Marko Minčić, Stefan Ronto i Stefan Topalović, dok su četvrto mesto sa robotom Lego Robo Papi zauzeli učenici Anđela Srećkov, Jovan Svilengaćin, Aleksandar Brojčin, Todor Dražić i David Jung. Stručnu podršku pružio im je profesor elektrotehničke grupe predmeta u srednjoj školi Novi Bečej, Robert Kiš. Dakle, vaši učenici su sada osvojili jednu lepu nagradu. Koliko je teško napraviti robot, pre svega da kažem? Pa, verovato je teško onom ko ne zna, ali pošto moji učenici su jako dobri učenici, onda je njima to bilo nešto lakše. Naravno, osim znanja, potrebno je i materijala kojeg mi uglavnom imamo. Ovaj robot je pravljen u okviru nastave, znači jedan od predmeta je predviđen za takve stvari i onda su u okviru tog predmeta rađena oba robota. Svakako, verovatno im daje podstrek, jedino što sad, eto, poslednje dve godine je slabo bilo takmičenje, ovo je sad prvo posle dužeg perioda. Ja samo kratko da kažemo nešto o ovom nagrađenom pauku. Nagrađeni pauk je jedna konstrukcija računara malog, kojeg inače mi imamo u nastavi, i delova koji su štampani 3D štampačem, kojeg opet pa mi imamo, eto, što druge škole verovatno i nemaju, dobijen je sa saradnjom NISA i škole. Svoje utiske podelio sa nama i učenik trećeg razreda srednje škole u Novom Bečeju, Stefan Topalović. Kako je bilo iskustvo raditi na ovom projektu? Pa, iskustvo je bilo veoma odlično. Bilo je neki prepreka koje smo uspeli da rešimo i osvojili smo nagradu. Da kažemo o tome koliko je lako ili teško napraviti. Profesor kaže da nije teško koliko se zna. Pa da, znanje je veoma bitno ovde, pošto sve ima određeni tip kako treba da se radi i to je to. Samo znanje je bitno uglavnom. Da li onda i zanimljivije da se uči? Da, jest, mnogo zanimljivije. Bili ste u Bečeju, dobili ste nagradu, kako je to iskustvo? Pa, iskustvo je bilo veoma dobro. Bilo je mnogo, mnogo dobrih projekata koji su ljudi rodili, ali osvojili smo drugo mesto, što je odličan uspjeh. Prva nagrada u okviru održanog takmičenja Napravi robota bila je laptop računar, druga laserski štampač, dok je za treće mesto dodeljen eksterni hard disk. Takmičenje je realizovano uz podršku mađarske fondacije Betlem Gabor.